Pozdrav moji draganaci svetlosti. Idemo još jedan, znači, Avon paket. Prvo krećem sa parfemima, znači ovo su 3 parfema koje sam naručila, s tim da sam mislim da sam dobila, ne mogu sad tačno se setim, nešto je bilo, pošto sam naručila nove ruževe, koji, ove pink, koji su neki novi Avon ruževi, nemam pojma, onda je bilo nešto, ako naručim ne znam koliko, onda mogu da naručim, da dobijem na poklon ovaj parfem i neku maskaru, valjda je sve, nemam pojma. Znači, zaboravila sam skroz, uglavnom, ovo su 3 parfema koje imam. Znači, prvo je ovaj, kako se zove ta glumica, bože? Nešto Fox, bože, uvijek zaboravim. Sad ne mogu da setim, nemam pojma. Uglavnom, ovo je neki njen parfem. Megan Fox, da, Megan Fox parfem, Instinct za žene, naravno, jako je slatka, ovde ne znam da li se vidi kao onako neka leopard fora, slatko je onako skroz. Parfem, mislila sam da će biti mnogo onako kao neki heavy, ali nije baš onako osvežavajući i onako fresh je totalno, ali ima neku egzotičnu notu u sebi. Jako je slatka ova bočica i mnogo mi se sviđa. Dalje, znači Far Away Bella, znači ja sam imala ovaj Far Away, onaj njihov klasični koji je fantastičan. Mislim da ima, da mu je Jasmin najjača nota i da je baš onako, znači obožavam taj parfem. I ima onako, kao malu neku, mislim, potrošila sam to, nemam više kod sebe. Onako pakovanje je jako slatko. Ima ovdje ovako kao neku malu pantljiku, neki koja visi nešto, nemam pojma, neki džiđe-biđe. A ovo je sa mašnicom. Jako je predivan. Kao neka sandalovina, nešto tako. Ako mi se ne čini. Evo, ako izgleda bočica i jako mi se sviđa. A ovaj fem je, znači, me je oduševio. Znači, ovako izgleda ova kutija. Znači, ovo je vrsta parfema kako ja najviše volim. Znači, ovo je onako ženstvenije, ali nekako ide malo na to nešto sladunjavo, kao neka vanila, nešto, neki cvetni onako fazon, ali nije onako previše zagušujuće, nego je baš onako koliko treba i svež i ima taj neki sladunjavi miris. Dobitna kombinacija za mene. Jo, predivan. Znači, ovo su ta 3 parfema koje sam dobila ovaj mesec. Idemo dalje. Znači, to ćemo staviti ovde sad. Dalje sam naručila ove. Ovo su kao neke, kao ruž, ali u nekoj jumbo pencil, neki fazon. Znači, ako dosta su ruž u olovci. Formula je onako totalno moisturizing, znači nije onako suvo, ne lepi se, baš onako lako ide. I sviđaju mi se boje. Naručila sam sve boje koje su imali u katalogu, evo ovako to izgleda. Sad ću na brzaka samo da vam svočujem, čisto da vidite. Evo ovako. Ovo je onako neka brown, topla, ovo mi se jako sviđa, ovo je kao neka sedefasta, ne znam koliko će se to vidjeti, ja ću pokušati. Ovo ide malo na krem, pink, a ovo je baš onako deep purple. Evo ovako to izgleda. Nadam se da možete da vidite. Ova sedefasta mi se jako sviđa, baš je super ješka. A i ova zadnja, ova što je najjača, ova ovde, mi je fantastična. Eto, znači formula je baš super. Ja ne volim onako kad je suvo, znači kad su suviti te olovke, pa onako se sđu, znači to mi je baš ono. Ovo je fantastično, onako usne baš lepo upiju boju i super. To sam naručila, znači kao što sam rekla, ovo sam dobila sa ovim, ne znam koja je to kombinacija bila. Ovo je neki Ultra Glaze Wear, sjaj za usne, crveni, nijansa je Fairy Red i ovo je neka Avon Volume Air, nemam pojma šta je ovo.
Ok, znači to je to. Naručila sam četkicu. Vidjet ću kakva je. Čini mi se da je super. Aha, vidi, ima i ovaj tip, što je dobro. Znači, ovde je ova četkica za senku, jel? I ima ovaj kao tip za smudgingovanje. Ok. Dalje, naručila sam ovaj, znači, ovo ja u životu svom nisam koristila. Znači, meni je to, uvijek nikad nisam imala vremena, sad ću ja tu da trepavice, ne znam šta, ali mi se učinilo da je vrijeme za promene i da hoću da probam tako nešto, pa sam naručila ovu malo čudovište, znači za trepavice, pa ću da vidim kako je. Ovde je kao neki silikonski, ali nema onako onu liniju, ono udubljenje, nego onako sve izjedno, ne znam da li može da se vidi. Evo ovako. I čini mi se da je superiška, ovo je baš super je, ovaj patent mi se sviđa, nego ne makaza, onako obično što ima. Onda sam naručila ovu senku, ovaj trio koji, znači, oduševljena sam, samo da vidim. Evo ovako izgleda. Svidjelo mi se to što je skroz, znači, šimer, onaj pravi, to mi se jako sviđa. Evo ovako izgleda, ovo je crna, ovo je neka krem i svetlo krem. Znači, crna je baš crna, što mi se dopada. Ova srednja je kao neka bronzana, ali svetla, ovo više ide na belo kremu. Jako mi se sviđa. To su neke nove senke, nemam pojma. Ovo su ti novi ruževi, znači, u kojem sam, što sam spominjala. Evo ga. Ovako izgledaju, jako su slatki, znači ovim pink providnim, ne znam kako da ovom pakovanju, preslatki su. Znači, uzela sam, sad ću vam reći, na brzaka prvo samo nijanse, Lovely Cherry, Caring Coral, Rich Merlot, Creamy Melon i Fresh Fig. Znači, to su nijanse koje sam ja pazarila. I ovako izgledaju, sad ne znam kako. Ja pokušavam s ovim svetlom najbolje što mogu, ali ne znam koliko se vidi. Evo ga. U stvari mogu da vam svočujem ovde negde. Čisto da vidite. Ovako. Ja, ovo je tako divna, topla nijansa. Baš mi se sviđa. Fantastična je, između neke koralne, ali nije ono da ide na vrišteće naranđasta, opet nije ni brown. Baš je prava neka naranđasta. Topla, mirna. Ovo je topla nijansa. Ova kao da ima neke šljokice u sebi, kao neki nežni šimer. I ono posle, ova mi je fantastična, kako je dobra nijansa. Baš mi se sviđa. Predivna je. Jako lepa nijansa. Evo ga. Znači, ovo su ove olovke. Evo odavde. Evo ovako izgleda. To je to. Znači, to su ovi novi ruževi. Nisam još probala, znači, na usnama da vam kažem kakva je formula, ali vidjet ćemo. Dalje, ovo sam dobila uzorke, sam već podijelila sestri i Leci. Ovo je Leci naručila, ovo je gel za tuširanje City Rush. Onaj parfem od Mile Jovović to ima, pa ima takvu kompletu i ovaj kao gel za tuširanje. Ovo je isto njena krema. Cherry Blossom za telo. I ove 3 ruže sam naručila. Color Trend ruževi. Evo ovako izgleda. Ovo je Doll Pink. Ovo je Sugar Lips. Evo ovako izgleda.
I ova mi se ultra sviđa, znači pogledajte ovu lepotu od boje, predivne boje, predivne. Možda meni ovakve boje baš i ne stoje najbolje. Da, ova Tricolor Trend, to je sve za leti, to je ona naručila. Tako da, to je to. Sam sve uzela, jesam. Eto, to je, dragi moje dame, znači sve što sam ovog meseca naručila, znači za ona, jako sam zadovoljna, znači s ovim senkama imam osjećaj da ću ih koristiti žestoko, pošto ja volim sve što se šljašti, a ovo je, i baš su onako pigmentovane, baš su superiška. I ove olovke mi se sviđaju, sviđa mi se njihova formula, ovaj parfem je, znači, najbolji, ne znam, mislim da mi je možda čak najbolji od svih koje imam, koje sam do sada kupila iz Avona, baš mi se sviđa, ultra. Tako da, eto, to je to. Znači, ovo su svočevi, olovke, ruževi i to je to. Ljubim vas puno. Vidimo se. Ćao!